Nije mi baš ovaj video. Nije mi baš ovaj. Nije još počelo sve. Ovdje nam fali Paško, još fali ovdje interaktivne ove ploče. Nemam para. Moramo imati, za te neke stvari, za našu djecu moramo imati. Tu kad se zavale, onda će biti te interaktivne ploče i to će im biti super. Ovdje je malo samo da, znaš, oni zaslužuju svoj kutak, djeca. A ovo nam je naša nova sobica, vidiš, tu im je. A znaš šta je ovdje, znaš šta je iza? Nemam pojma. Aj pogodi. Kilo pršuta. Ne. Tada! Vidiš, oni imaju tu poklone. I onda za svakoga ko je velik, da ima šta ovdje ima, vidiš? Ima li šta za tate? Za tate? Za tate će račun. Tako da fora je, znaš šta, djecu treba animirati i njihov sluh, i vizual, i emocije njihove, sa svih strana moramo ih natjerati da napravimo pravu stvar, a to je da popravimo zubiće i da nemaju bolova i šta man je za roditelje, da mogu sjesti. Ovo je inače upaljeno. Ali sad je pauza prije navale.